Svakodnevno se među nama nalazi mnogo ljudi sa različitim oštećenjima sluha, a koje mi ne primećujemo sve dok ne počnemo razgovor sa njima. Kod nas su osobe sa oštećenim sluhom suočene sa brojnim predrasudama. Ali pored svega toga, svake godine posljednja nedelja u septembru posvećena je gluvim i nagluvim osobama. Povodom toga razgovaramo sa našim meštaninom Slobodanom Cvitkovićem. Gospodine Slobodane, hvala vam što ste pristali na ovaj razgovor. Kažite mi, da li vam nešto znači kada znate da je ova nedelja posvećena ljudima sa problemom sličnim vašim? Meni lično ne znači mnogo. Trebalo bi da znači, ne samo meni, nego svim osobama oštećenog sluha. Ali s obzirom da živim u Šidu, da nema nikakva organizacija koja bi povezivala ljude sa takvim problemom, koja bi pomagala u rešavanju problema, samim tim ova nedelja ne znači mnogo. Ja znam da to postoji takav dan, ali za moj period, koliko ne čujem, evo sad će biti 60 godina, niko još nikada nije ni pokušao da pozove, da pomogne na neki način meni, a koliko znam ovde u našoj sredini i drugim osobama sa oštećenim sluhom. Voleo bi da je to drugačije. Voleo bi da postoji neka organizacija, neki savez koja bi pomagao, ako ne meni, ali ovim mlađim osobama, deci sa oštećenjem sluha, pred kojima je život, pred kojima je budućnost, da im olakša to, da im bude bolje. Da li će biti u našoj sredini, ne znam. Sljedeća organizacija postoje u većim mestima. Ali teško je to doći, teško je to putovati, teško se to organizovati. Koliko vam je teško u svakodnevnoj komunikaciji sa ljudima? Sve ljudi sa oštećenjem sluha, bilo većim, bilo manjim, imaju veoma velike probleme u kontaktu sa drugim ljudima, sa sredinom u kojoj se kreću pri obavljanju svojih svakodnevnih poslova. Ja lično na neki način životom, iskustvom sam to prevazišao, ali i pored toga i sada dolazim često u nezgodne situacije. Mnogi ljudi to ne razumiju. Evo navešću sad neke primere. Ja sam kao dete pogrešnim lečenjem dobio oštećenje sluha. Sluh mi je oštećen. Kod mene ima dva problema u sluhu. Prvi je što sluh ne mogu da čujem, a drugi je što imam jako zujanje ušima. Kad se ta dva spoje, to je jako teško za život. Ima ljudi koji to razumeju, pa pokušavaju na neki način da pomognu, ali ima koji ne razumeju. Pa dolazimo u razne konflikte, razne teške situacije. Malo deci je još teže nego meni. Teško im da se priviknu, da se naviknu, da steknu to iskustvo koje je. Tako da ne znam kako bi to definisao, ali mislim da bi trebalo da u svim ustanovama, u svim javnim preduzećima, gde god je to moguće, da postoje neka vrsta obaveštenja, neka vrsta pomoći osobama koje dolaze u kontakt sa tim trankama, sa ovim. Da li će biti u našoj sredini, ja ne znam, za mene neće. Ja sam stariji čovjek, ali bilo bi dobro kad bi moglo za mlađe naraštaje, mlađe generacije, da se to ostvari, da im olakša život. Obzirom da je medicina u poslednjih nekoliko godina izuzetno napredovala, da li postoji mogućnost izlečenja? Mog problema nema rešenja. Nema rešenja. Evo, sad će biti u novembru mesecu 60 godina kako ja ne čujem i kako imam to zujanje. Umeđu vremenu pokušao sam sve što sam saznao. Evo, za neko lečenje, za neki prosperitet toga moga. Nisam ništa uspeo. Ovako, svoje iskustvo onaj koji bi pronašao neki način, neki metod da se to zujanje remiše, tome bi trebalo dati Nobelovu nagradu.
kod mene, kad bi se zuja nalemnisao, sam sluh bi bio podnošljiviji. Ali toga nema. Ja sam proveo ceo radni vek radeći sa ljudima. Mogu da se zahvalim mojim kolegama koji su mi pomagali u tome. A sam po sebi teško da bi to ostvario. Da bi postao, da bi efekat rada bio tako dobar. Sam po sebi, bilo je slučajeva kad sam imao kolege koji nisu me razumeli. Pa je i u mojim poslovima bilo problema. Nisam tražio milostinu, ni od koga, ni u školi, ni na poslu, ni kasnije u životu. Ali kad se imaš ljude u sebe, kolege, poslovne prijatelje, poslov koji se razumiju, mnogo je lakše. Mislim da bi trebalo na neki način te ljude edukovati, da bi ih trebalo na neki način podučiti kako da pomognu to deci. To se odnosi i na učitelje, na nastavnike, ima koji nisu baš dobro upućeni kako da pomognu toj deci. Ja sam to osjetio na svom ličnom iskustvu. To što sam rekao, i u porodici, ako ima dobro razumevanje, mnogo je lakše preživjeti, obaviti sve što je potrebno. Ja s te strane imam sreću da me supruga jako lepo razume, da mi pomaže kad god je to moguće. Tako da se osjećam opušteno, smireno, a kad toga nema, čovjek se nervira, bude napet, pa normalno da u takvoj situaciji i pravi greške. Hvala vam na razgovoru. Život je ponekad zaista surov, ali mi moramo da se borimo sa njim na ovaj ili onaj način. Najvažnije od svega je živjeti sa pozitivnim stavom, jer kakve su nam misli, takav nam je život. Za Kopernikus televiziju iz Šida, Jelena Malić.